Dobroveče, dragi gledalci. Pratite ovo nedeljno izdanje emisije Hoću da radim. Na samom početku zahvalit ćemo se našim sponzorima. To su Butik Defa, Marketi Ebra, firma Tidintimo, Studio Matrix, preduzeća Almira i ribarnica Zlatna ribica. Velika zahvalnost i našem generalnom sponzoru, Mesari kod Meda, koja se nalazi na vrhu čaršije preko puta benzinske pumpe Jugopetrol. Ukoliko želite da na trpezi imate jela od najkvalitetnijeg mesa i mesnih prerađevina, kupujte na pravom mestu, kupujte u Mesari kod Meda. Pozdravljamo i prijatelje naše emisije iz Cvećare Happy, koje se nalaze u ulici Stevana Nemanja preko puta Hari Trade zgrade. Novac u životu dođe i prođe. I često smo svedoci da prava valuta u svetu nije novac, već poverenje i vera u sebe, a pre svega u lične mogućnosti. Sa nama je večeras gospodin Zijahudin Vapljanin Zio, jedno ocenjeno ime novopazarske čaršije. Recite nam, gospodine Vapljanin, šta vi mislite, da li je zaista prava valuta u svetu poverenje i vera u lične mogućnosti, a ne novac? Pa, da pozdravim prvo vaše gledalce, dobroveče. Sami ste dali i pitanje i odgovore tu. Znači, novac nikakvu ulogu nema i satisfakciju za život. Novac je nešto što treba čovjek ima u nekim normalnim količinama i normalno da živi. A megalomanski ići za novcem, to su gluposti, ludosti i tako. Hvala vam, ovo je bilo prvo pitanje, da se malo zagrejemo za priču koja sledi. Počet ćemo od početka. Vi ste časovničar. Da. Recite nam kako ste se vi odlučili baš za to zanimanje? Pa ovako, 61. godine sam upisao osnovnu školu u Rifata Burića Tršu školu. I otac je bio časovničar koji je osnovao radnju 37. godine, došao u tu radnju, a 52. 21. augusta je bilo 64. godine ko postoji radnja zvanična. Tako sam ja tako od malih nogu, od prvih mojih koraka izlaska ko čaši, bio vezan za tu radnju i vidio sam ja nešto, iako je to bila to jako stara radnja, vidio sam ja neku tu budućnost svoju u tom poslu. Vi ste, koliko ste vi verovali u sebe kada ste odmah posle osnovne škole znali šta će biti vaše životno zanimanje? Vi ste nakon osnovnog obrazovanja otišli u Beograd. Kako ste pa, se i tada osjećali? Ovako, tu ima jedna istina. Nisam mogao da upišem srednju školu u Pazar, nije imao taj smer za časovničara. Ja sam 72. godine otišao u vojsku. Poslužio sam vojsku. Izašao sam 73. godine sa 19,5 godina starosti, a u vojci sam upoznao nekog Josipa iz Osijeka, bio je malo stariji od mene koji je završio srednju školu u Beogradu za časovničara i on mi je dao ideju da je tamo, nisam ni znao jer tad nije bilo ovih medija, sestava informisanja, da ja znam gdje je škola i tako, još dijete iz provincije. Tako da sam ja nekako došao do te srednje škole u Novom Beogradu, to je jedini objekat bio od bloka 45 pa desno. I tu sam upisao sam srednju školu specijalizovanu za precizne mehaničare. Samo ćemo se vratiti. Vi ste, kada ste završili osnovnu školu, niste imali u Novom Pazaru mogućnost da nastavite da. Ono što ste vi želeli. Kolika je zapravo vama ljubav i snaga bila potrebna da vi iz Novog Pazara, sam biste rekli iz provincije, odete u Beograd. Pa, šta je to presudilo da vi napustite rodni grad i pođete u... Ja sam uvek bio nešto isto kaka, bio sam nešto ispred, ne znam šta je to. Vukle su me neke novine, inovacije, nisam bio zadovoljan sa okruženjem gde živim i sve jednolično i ti da kažem, prosto kluci i to, nisam bio oduševljen tim, zato sam se odlučio na taj gest i znao sam da bez znanja, bez čitanja, bez života nema ničega. Recite nam, kako ste se vi kao dečak iz Novog Pazara snašli u tom velikom gradu? Znači, kogod želi sebi da stvori budućnost, ima nešto što mu pomaže. Da li to Bog namesti čoveka ili situaciju da... Bilo je problem prvo sa spavanjem u Beogradu, 74. godine, kad sam pio srednju školu, onda sam ja sreo tu par naših malo starijih momaka od mene koji studirali,
I bio sam 3 godine cimer, odnosno postanar u studentskom gradu. Ja sad ne bih da pominjem imena, neki su tu, neki nisu, da neko ne preskočim i tako. I to je teklo tako svojim tokom i onda sam od škole je bilo obavez da mi nađe praksu. Praksu sam učio pored oca što je, bio sam u Zemunu neki pokojni Zoran Hajduković. I to je to, tu bi, ne znam koliko nam vreme dozvoljava, jako lepe stvari sam čuo od njega. Da ponovim, kada sam ja trebao da diplomiram, on je meni rekao, ja sam rekao, mesto Zorane, zašto mi bio pomažan? Kaže, vidim da si golobrat, ja imam jednog tvojih godina, doće teška vremena i doći u situaciji deca iz Velegrada da mi ukrade kola i da pobegne put mora. A tamo nas putevi vode kroz Novi Pazar i da ima gde da se odbrati, kaže, imam još jednu kuću u Pazaru, eto, to je istina bila, zato mi čovjek nesebično pomogao, pustio me u radnju da radim i tako. Ja verujem da to nije jedini razlog zbog čega vam izašao u susret, verovatno i prepoznao tu želju koju ste vi gajili prema tom. Pa evo, to mi je otac rekao, to mi je rekao Zoran Hajduković pokojni i Lazar Ljubić, časovničar iz Kragujevca. Kad sam otišao, prvo kod babe sam počeo da radim, kako sam držao pincete, baba mi je rekao, sine, ti možeš da učiš zanat. Ti si mi dosta, bilo je dvoje, troje iz Pazara, kod njega nazad, ti si mi neječi sa baratanjem rukama. To mi je potvrdio i pokojni Zoran Hajduković i mesto Lazar u Kragujevcu, tako. Videli su ljudi u meni nešto i... Kako je tekao dalje taj vaš put? Pa eto, po završetku srednje škole za časovničara, opet moja želja za nekim novinama i tako. Ja sam među isto posao razvijao. Tada sam ja kroz srednju školu našao jednog iz Šafran Ištvan, jednog Mađara koji isto tu bio u školi, pa sam onda dobio informacije gde može se nađe repromaterijala, delovi za ruske sato i tako. Tu sam ja jednostavno sticao prijateljstvo i kupio podatke za moj posao. Nije bilo kao ovo sad ima ovako ovih mogućnosti putovanja i to. Bilo je dosta to teško, mladosti ne znate. I tu sam ja kupio sve te podatke i onda sam krenuo baš onako profesionalno sa repromaterijalom, sa bogatim kajšima, narukvicama, sve što sleduje za moj posao. Onda, 77. godine, upisujem Višu školu za organizaciju rada, Novosadska u Beogradu. I tu je još počelo da se širi vidika, prijatelja, druženje i tako. Međutim, kako sam ja stasavao za posao, babo je išao u starost i trebalo se da se radnja nasledi. Tako da sam 81. godine, mislim, babo odveo u penziju, a ja sam nasledio radnju 81. na moje ime. I tu se sad još nešto desilo, opet zahvaljujući tim druženjima, tim kontaktima, negde sam ja kroz društvo pričao da to voleo bi da se bavim zlatarstvom i tako, pa nikad niko nije bio u familiji ni zlatar, ništa. I onda su mi ljudi rekli ovako, Zio, može to da se odradi i gde je praksa. I onda došao sam u Pazar, hajde kod otvorim zlataru, ma kakvi uopšte, ne kažu, nemaš diplomu. Onda ja sa više škole se vratim ponovno u srednju školu, položim još 3-4 ispita dopunu i 81. godine otvorim zlataru. Da niste morali, da li biste se u tom periodu svog života kada ste tamo stekli prijatelje, znanje, da li bi se vratili u Novi Pazar? Pa, ja sam emotivno vezan i tada sam ja znao kud svijet ide, da ide... Pratio sam, čitao sam i štampu i knjige da svijet ide u napretku, da će biti to nekada dostupno kao što je sada Beograd i da ta sredstva prevoze to, da to ide naprijed i svesno sam i došao i ne kajem se i ne žalim i ponosan što sam ostao tu. Vratili ste se u Novi Pazar, preuzeli ste
radnju. Kakav je tada bio vaš osjećaj? Vi ste školovali se za to, vratili ste se u svoj rodni grad i nastavili ste ono što je vaš otac započeo. Kako ste se tada osjećali? Pa, bio sam pun sebe. Prvo, mlad sam bio. Dosta sam i para prolazila mi kroz ruke, kroz posao samo radom. Znao sam odlično posao da radim i danas je ostalo to, ja sam jako iskup kao majstor, jer znam, ljudi to cene i poznaju kvalitet i tako, da uvek mi je lepo bilo. Imao sam konstantno jedno isto društvo s kojim sam i danas, eto, par njih nisu ni živi i to je tako teklo. Cijel život i do danas mi to društvo skoro isto. Spomenuli ste da ste imali podršku od svog oca. A da li je to uvek bilo tako? Da li ne samo otac, da li vas je i majka podržavala u toj vašoj želji? Pa nekako je to, verovatno to otac kao sin da nasledi zanat. Nije on baš bio nešto tako, niti on bio upor, niti on znao da se ja školujem i školujem. On je samo video da posao ceta, da se posao širi, da on više ne mora da se muči sa tim delovima sato, a da turpija, da struže. Ja sve to servisirao, nabavljao nove delove, ili samo čisto klasičan servis sam bio. Nisam se mučio i nije otac baš nešto bio da za to. On je bio jednostavno po strani, ako hoćeš uče, ako nećeš, tvoje probleme, tvoje život, tako su vidi pri roditelj, ne sad se trčio kod dece i tako. Kako je bilo za jednog mladog čoveka, školovanog mladog čoveka, živeti u to vreme u Novom Pazaru? Kako ste vi tada radili, kakva je bila situacija? Pa, dobro, ja sam radio tu, ali ja sam kroz moj posadovski puto i družio se još tada po moru, šao, svugde. Gdje god bili, preko granica sam išao, ali i po svom posle vezao, tako da sam bio jedno desetak, 15 godina, non stop po pokretu, baš, apsolutno, pa kakvi Pazar mi nije viđao, možda mesec dana, pola sam bio van, pola po Pazaru. Vi ste neko ko je zaista stekao puno iskustva i zaista ste, vaše ime je odnosno cijenjeno zaista na ovom Pazaru. Da li ste možda vi imali priliku da kao vaš otac podučavate neke mlade ljude, prenosite svoje znanje? Pa trenutno ja imam tri ćerke, nemam sina, nemam muško dijete, tu mi je bratski sin, ali za ovaj posao baš treba čovjek dosta da uči i nikada neće znati ceo posao kako se radi i ko će da pravi tehnologiju i dostignuća, teško će ko uspeti da bude baš tako stručan u to. Da li je sve uvek bilo idealno? Da li ste imali neki problema? Pa nisam ja imao problema kroz posao, nisam, jer znam i odgovorno tvrdim, nikada slagao nisam, nikada mušteri nisam podvalio, što sam rekao, to sam odradio i nisam nikad ja imao neki ozbiljni problem. Bilo je neki sitnica i tako, ne oko baterije, ne ovako i tako, ali ja imam jedno moje geslo, moje pravo životu, iskreno, časno i pošteno i ne bojim se ničega, nikada se nisam ni plašio, ničega. Kakvi su ljudi tada bili u Pazaru? Da li su oni zaista znali da prepoznaju to što ste se vi školovali? Da li su znali da cene to? Pa, čim sam ostao veliko u poslu i danas živim od tog posla, znači ljudi su videli ko sam i šta je, koja je moja radnja i tako. Vi ste osim zvanja časovničara u nekom trenutku svog života, vi ćete nam reći sada tačnije kada se to desilo, odlučili da želite da proširite svoje vidike? Pa, opet moram da se vratim, sve je to zahvaljujući to školovanju, druženju i tim kontaktima. Da je 81. sam otvorio Zlataru, kao što sam rekao, i onda sve mi je to bilo nekako, još nešto bi radio, bio sam pun snage, želeo sam da napredujem, ali uvek sam mislio da to što ja sad namestim, da će to ostati u porodici. I zato sam trčao i stvorio i sve ostalo u porodici. Znači, da se to nastavi ta tradicija. Onda sam 94. 5. godine otvorio optiku, još mu ordinaciju, dobro, to sad čekam neka vremena, bolja se to legalizuje, se to malo da sredi i tako. Tako da sam kroz ta dva posla i još dva posla ubacio. I tako da, s optikom jedno 17-18 godina, ne znam tačno, nisam ni razmišljao,
radim i to staje ipak u familiju, u porodici, neko će još naslediti, neko širit će se to, neće to biti baš. Na kratko ćemo prekinuti ovaj razgovor, sada idemo na blok reklama. Ebre Marketina, 4 lokacije u Novom Pazaru. Akcijske cene tokom cele godine. Širok asortiman prehrambene robe i kućne hemije. Neka Ebre Marketi budu vaš izbor. TID Intimo. Proizvodnja i prodaja veša. U TID Intimo možete kupiti Texas i sve vrste platna za laku konfekciju. TID Intimo, Novi Pazar. Gde pronaći kompletnu garderobu za muškarce? Definitivno Defa. Šta možete tamo da očekujete? Jedino kvalitet od glave do pete. Butik Defa, Šabana Koče 21 na pešačkoj zoni. Definitivno Defa. Definitivno Defa. Lovio jedan čovjek ribu, lovio cijeli dan, pa ulovio ribicu zlatnu, pa ulovio ribarski san. Već ulovljene i uvek sveže spremljene morske i rečne ribe po vašoj želji i naručbini. Dostava na kućnu adresu. Ribarnica Zlatna ribica. Preduzeće Almira bavi se proizvodnjom i prodajem tapaciranog nameštaja, uvozom i prodajom svih vrsta materijala. U prodajnom salonu nameštaja Almira akcijske cene traju tokom cele godine. Naša parola je kvalitet i udobnost pre svega. Posjetite nas u naseljima Dojeviće i Pobrđe i u ulici Rifata Burđevića 99. Studio Matrix u Novom Pazaru vrši izradu svih vrsta reklama. Svetleće reklame, reklame na limu, brendiranje, izloga i vozila, ploter štampa na foliji, ceradi i mešu, štampa umetničkih fotografija na slikarskom platnu za vaše domove, restorane i hotele. Izrada fototapeta, rezanje nalepnica na optičkom kateru u svim oblicima, 3D stikeri, Xerox digitalna štampa, štampa u full koloru na majicama, ukrasne tablice sa imenima, sito i offset štampa. Posjetite nas, nalazimo se preko puta stare ciglane. Brzo, jeftino i kvalitetno. Studio Matrix, Novi Pazar. Ponovo smo u studiju i pratite emisiju Hoću da radim. Sa nama je gospodin Zjehudin. Kada smo posjetili vašu radnju, vidjeli smo jedan zaista interesantan i nesvakidašnji natpis. Možete li našim gledaocima reći o čemu se tu radi? Pa, nerado pričam, nerado se vraćam tu temu, bolna je dosta, ali ljudi koji su tamo napisani, kako da kažem, oni znaju dobro šta sam ja njima uradio i da su bili mrtvi, da je Zio bio neko ko je njima vrede u životu, ko je valjao i tako. Nisu se odazvali, nisu izašli pošteni, korektni. Nikad niko nije došao me pita Zio, pa daj, može li to da smanju, pa zetna se prevario, otišao, pa šta da radi, nikada niko. Eto, moram tu mislimo da kažem da mi je gospođa koja je tamo na spisku napisao, kad sam otišao posle, ne znam, 2-3 mjeseca, 3-4, ko sam išao uporno svaki drugi treći dan, na kuću rekla mi je, što mi dolaziš, ne dao si mi istina, pomogao si mi, ne možeš mi ništa, i tako. I vidio sam da tu nemam ja nike mogućnosti da to povratim, berova sam kao ljudima, kao komšijama gore gde smo i živeli i gde živimo još njena familija i tako se to završilo. Nažalost, to je tako. Ali, zahvaljujući onim spisku, sam dosta ti duva pokupio od ljudi koji su bili dužni i tako. Nažalost, to je ta ružnija strana bavljenja tim poslom. Vratit ćemo se ponovo na temu. Recite nam, vi ste uspeli da tri delatnosti svrstate, možemo reći, u jednu.
Kako ste vi to postigli sve? Pa, bilo je dosta teško. Prvo, nisam imao početni kapital da radim, ali su ljudi čuli, ozio, časovničar pošteni, da je to, išlo je to tako, to se dobro, jako brzo i daleko čuje. I onda sam ja počeo tako da, opet da kontroliram sat iz branže ljudi sa zlate i tako. I naš su tu par dobrih ljudi koji su meni verovali, koja sam ja časno pošteno ispoštao, nikada nikoga nisam prevario, slagao, sve sam časno pošteno vratio, razdužio i zato je to ostalo tu gde jeste, samo rad, poštenje i uspjeh, neizbjedni uspjeh. Kada se radi o vašoj profesiji, da li biste, kada biste ponovo rasli, opet izabrali isto? Samo to i ništa više. Znači, samo to posao koji se bavim. To je jedna vrsta umetnosti. Ja uvijek kažem, evo, vidim sam onim slikama, sad koju ja otvorim, dočistim i tako, to je jedna obična metal. Kad ja to odradim i sredim i sklopim, vratim se na sve, to je već živo biće. Znači, opet, sebe smatram da sam umetnik. Da sam umetnik, dobar umetnik, kad mogu sat, 120-130 dela da sklopim, da vratim se na svoje mesto. Ipak. Kada sklopite jedan sat, dobro, i dođe mušterija koju vi taj sat date, kako, i vidite da je ta mušterija srećna, kako se vi tada osjećate? Da li je to potvrda za vaš uspeh, da ste dobro odradili taj posao? Ja sam tu i dosadno kod mušterije. A kad osetim ja da je sad dobri, ja kad ga ja servisiram kako ja to, kako me zanat učio, onda ja znam da budem i drčan i bučan, da dokažem čoveku šta sam ja uradio i slikam mu šta sam odradio sad, da on to mora da poštuje. Znači, on taj sad ne sme, ako je nešto mislio da radi teško, da ga sili, ja mu to ne dozvoljam i tako. I svaki sad ja upišem podatke kad sam ja to servisirao i tako, da. A samo bi posao radio, jer baš prvo radio sam savjesno i drugo, postigao sam to zahvaljujući mušterijama. Samo zahvaljujući meštanima i građanima iz Pazara, Raška, Mitrovice, Nica, dakle niz Tutina, dolazili, videli su ko sam i zato sam i opstao i sam bi to radio. Osim profesije časovničara, vi imate i jedan vrlo, vrlo zanimljiv hobi i neobičan, možemo slobodno reći, neobičan za ovo naše područje, da nije puno ljudi sklono tom hobiju. Pa nije to baš jedan hobi, ako ste vidjeli ne slike u radnji. Ja imam tri hobije. Prvo, idem svaki moj slobodni moment okolo Pazara, šetam, imam jednu kutu s kojom se družim, koja mi je u kući, to je jedan hobi. Drugi hobi, a uz to i treniram, drugi mi hobi plivanje i bazen. To uživam, sad je to i baš maksimalno profesionalno koristim, a sve ovo što je, što radim, treniram, to je uvertira za plenarni alpinizam. Da li je to vaša najveća ljubav? Pa to je. To su za mene izazovi, ja volim nešto što je neobičajno, što nije uniformisanje kroz život, tako to da radim. A tu mi se pružila prilika da sebe ojačam, da sebi zdravstveno pomognem, da steknem mnogo, mnogo prijatelja iz Srbije, iz dosta drugih država i jednostavno budem ponosan na sebe što sam ipak ja taj jedan od nas koje malo ima i po Srbiji, po Evropi, po svijetu, koji je to uspeo, što sam uspeo. Nažalost, moram da kažem, neki sportski radnici ili jedan, to nikad on uvijek ne gira kakav zio, alkoholičar zio i tako, ali on zna, njemu je teže, on okreće glavu od mene, ne ja. Ja znam šta sam uspeo i ko sam i, hvala Bogu, imam dokaze za to, da ljudi mi veruju bez toga i tako. Rekli ste nam zašto ste počeli da se bavite planinarenjem, ali recite nam kako je došlo do toga. Pa ovako, uvijek sam voleo, opet se vraćam na ulicu.
ja sam opet nekako bio specifičan. Ja sam bio i po faci. Ja sam specifičan bio i po koži, i po faci, i po pegama, i po kosi, i po stasu, i po zanimanju, po imenu. Uvijek sam nekako, kao dečaci, neko je nešto drugo radio, ja sam uvijek se vezao za neki sport, za fudbal neki, toliko se dalo u Maleske bašte se igra. I onda sam jedno 10-15 godina non stop putovao, uz ta putovanja manje sam se kretao, tu su bile druženja, sajmovi, piće, hrane, i onda sam došao do jedne baš zabrinjavajuće kilaže. I onda sam počeo negde oko 91. malo ozbiljnije da povedem računa o sebi i o svojoj težini. Ja sam krenuo polako, gde sam živio 13 godina u Šutenovac, išao sam do repetitora, pa onda jednu nedelju, pa drugu, pa onamo, pa onda put Rogozne, put gore Netvrđa, i tako je to krenulo. I kada sam osetio moment da mi je to sve malo, onda sam se, sreo sam Basara Čarovca i neke naše tu drugare, rekao sam šta da radim, pa kaže dođi, učlani se kod nas. Tako sam se 2005. godine učlanio u Planinarsko društvo, danas Planinarski klub Sandžak, i zahvalan sam tim ljudima svi, mada se mi svi znamo između sebe, kako su me dočekali, primili, prva dva, tri dana posla, onda Boga za opstanak, tako je to krenulo. To je jedan razlog. Drugi razlog, ja sam prvi put kao zreo čovjek spavao u selu, da prespavam. Koliko ste imali godina tada? Pa, to je 90, dobro, 2005. godine, pa to što, koliko to izlazi sad, jednu prije 12, 13, 15 godina, koliko. I to mi je dalo neku ideju, snagu, ali sve je to društvo krivo, znači društvo koji su, drugari koji su krenuli tim putem i tako. I mogu da se pohvalim da smo jedno vreme bili najuspešniji plenarski klub na nivou Srbije, odnosno broj članova, i tako ispeli smo Basare, svi sedam vrstava ispeo, ja sam dva vrha, Elbrus i Aconcagua ispeo, Metko, Mumaju su išli na gore u Mont Blanc, i tako da smo bili jako, i primili smo neko odlikovanje u Beograd smo išli, i tako. Koji je bio vaš najteži poduhvat u planinarenju? Pa, nema tu lako. Laki stvari u planinarenju, u planinizmu nema. Jedino je problem što mi nemamo mediji za nas da nas prate, pa da kažu, e, vidite ovaj koliko trči, koliko se veša, koliko se vere, koliko ide uz stepenice, koliko, i tako. Mi nemamo medije, niko neće ni tu da prati nas. Jer niko nije tako dovoljno, da kažem, lud, pa da gleda da on da, jer ne može, možda i on fizički da stigne. A mi koji idemo tamo, da, to je tera, ti nosiš kameru, da ti drugo snimaš, i tako da, uspjeh je tu, samo da se radi, da se trenira, i tako. Koji su to sve vrhovi koje ste vi izvojili? Šta biste izvojili kao najznačajnije? Pa, ipak najznačniji i bodovisni bodovi, Argentina, Aconcagua, 7000 metara, ipak je to uspe, bez ovog obzira što par ti ljudi koji uspe nikome ne praštaju, negiraju to i misle da je to neka igra moja bila neka, to je za njihovu dušu. Da li ste možda u nekim trenucima hteli da odustanete, da li ste sebi govorili, a ovo ne mogu, neću izdržati? Pa, ne znam, možda u početku sam imao strah, da li će to uspeti, da li, međutim, opet, ti drugari iz kluba, oziju ti možda tabanaš, ti si jako, da ne kažem šta, možeš ti, i tu mi je bila neka ta pokretačka snaga, onda sam ja vidio, pa oni pričaju, pa bilo je tu posle treninga, pod nasom na Mokru Goru, gde je planinarski klub, planinarski dom, pa su vrhovi neki, pa se tu nizalo, pa znam, od potletija, pa se tu išlo, i osjetio sam moment, i zato se prijavio, ali u svemu tome mi je najteže bilo, ja sam inače u prirodi uporan, ne odustajem lako, baš, po cijeni bilo čega, ali ne nepoštenja, ne odustajem. I tako je, ovi koji su peli Aconcagua, oni znaju, deo se zove Canaleta, tu je baš nekako zaklonjen deo i nema kiselnika, tu je najviši problem, i neka isparenja imaju,
Ja sam tu zostavio grupu, odvezio sam celu ekspediciju, nisam mogao da. 9,5 sati smo pešačili u jednom pravcu. Krenuli smo izuto u 4, 5 minuta nam je dao vođa ekspedicije. To je kao u vojsci. Ta ti tu nema više, čekaj, stani. I 9,5 sati i stigli smo do pred sami vrh. Koliko sam ja tada čuo od Miloša Jovačkovića, vođe uspona, rekao je 200 metara, 300 metara visinske razlike, a 2 sata treba da pešačim. Ja stvarno nisam mogao više. Izostavio sam grupu i gledamo nekako na vrh, kao od moje ranje gledam šamicu. Tolika, ali nema snage, gotovo. I onda sam sam sebi dao neku kritiku, ajde, možeš, mjesec danas je od pazara, od kuće, poslovio. I 6 sam izašao na vrh, tako imam i video zapise, 6 sam izašao. Svaka čast, zaista je to ozbiljan poduhvat, svaka čast. Recite nam, gospodine, šta bi dete koje ste bili reklo čoveku kojeg ste danas izrasli? Samo tako. Samo tako. Časno pošteno kroz život, bez škole nikako, škola je uslov za ceo život, za budućnost, škola, časno pošteno, savjesno i slušati stari, učiti to što na meni su, uspije, gotovo. Šta bi bila vaša poruka u mladini danas u Novom Pazaru ili konkretno uopšte u mladini? Pa, da imam uslova, ne bi bio ta omladina gde da smo gde država uopšte u mogućnosti, tako pa, da prihvate to što im se nudi, u kojim uslovima da mogu da žive, da rade, da se bore za budućnost. Još jedno samo pitanje za kraj. Vi ste časovničar. Da. Recite nam, zbog čega ne nosite sat? Da li možda to ima neko određeno značenje za vas ili? Pa 60 i ovi stari znaju, 3. ili 5. godine sam gledao film Nož u vodi, ne znam ko je bio glumac, i vidio sam sad na desnoj ruci da je glumac nosi, ne znam. Ja uvek nosim na desnoj ruci sat, pa kako sam valjda i staro i to, onda sam i manje volim sat da nosim, a moj profesionalni plinarski sat imam, koji ne skidam, koji se ne odvajam, njega čuvam, jer on mi i visinometar daje, i kompas, i temperaturu meri, tako i budilnik, njega čuvam, eto, ako voda zdravlja pa se krene put još Afrike, Kilimanjaro, ako deca budu htjela da financiraju, ode im otac Kilimanjaro da spendiš. Hvala vam puno na gostovanju, zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama. Hvala. Još jednom ćemo se za kraj emisije zahvaliti našim sponzorima. To su Butik Defa, Marketi Ebra, firma Tidintimo, Studio Matrix, preduzeća Almira i ribarnica Zlatna ribica. Velika zahvalnost našem generalnom sponzoru, Mesari kod Meda, koja se nalazi na vrhu čaršije preko puta benzinske pumpe i Jugopetrol. Pozdravljamo i prijatelje naše emisije iz Cvećare Happy. Ništa se na ovom svetu ne dešava slučajno. Pokušajte da svaku slučajnost na koju naiđete u životu vidite kao neki znak ili smernicu. Dragi gledaoci, nadamo se da smo kroz primjer još jednog našeg sugrađanina uspeli da vas motivišemo za rad i za postizanje novih rezultata i uspeha. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Hoću da radim. Hvala vam što ste i ovo veče proveli uz nas. Prijatno!